Neki Porsche, neki Ferrari, razumeš? Kad realno svi znamo da je BMW najbolji auto na svetu. Ne, nisam propao, zato što ova kola koštaju 160.000 evra! Vidi, vozio Lamba prešli na BMW. Pušite kurat. BG table. Kupljeno ovako, vidi ovako. Ovako kupljeno. Pišite u komentarima što mislite koje tablice da stavim. BG Baka, BG BP69. Šta bi se vi stavili, realno? BG Baka ili BG BP... BP69. BP69 je troll max, ali BG Baka bi realno bio gaz. BG, zamisli, prolaze BMW i Porsche, BG Baka, BG Čoda, i za njih Golf 4, BG Delić. Na druga stavim BG 69 BP. Zamisli, neko mi uzme te tablice. Ja ću vam, majko. Vozio sam ova kola jedno mjesec dana prema što sam snimio ovaj review. Iskapirao sam da imam bolja kola od Nugata. Šalim se, nemam stvarno potrebe da prozivam YouTubere. Čemu napad? Ali čemu? Ovako izgleda pravi M. Znači, nije fuš kao onaj muđin što je uradio karavan u M, nego ovo je pravi M, ovako izgleda pravi M BMW. Kao što vidite, u šumi smo, došao sam da jeb medvede. Da krenemo od nekih osnovnih stvari. Auto je skup, zato sam ga uzao. Po dva. Ne, tačno se vidi kvalitet fora kada je lič u klipu posle i kada je ovaj alertard sam. Šta došao da jebeš medveda? Ne konta. To je brz. Šta je razlog? Auto je isprozivo pola, lik pokazuje novi auto, isprozivo sve moguće YouTubere. Sad će verovatno i po meni i po Čodi da udari. Dajte mu minut dva. Ko moćan, pogledaj, spusti se, snimi ga ovako. Gledaj kako izgleda, gledaj kako ima taj M grill. Gledaj kako ima ovdje ove šipke unutra, nemam pojma šta su, to valjda kažu da je to neki M. Gledaj to pozadje. Šta piše ovdje? Emos. Nakucate nasa. Rej! Pogledajte koliko nakon izgleda automobil, kako izgleda besno, ima ove... A izgleda predrkano, majke mi, izgleda ko BMW, izgleda baš predrkano. Izdubne grane, ima ovaj difuzor koji će vjerojatno da... Već je rekao za Čodo dok si stavlja story, pa dobro, eto, eto. Čodo je već izbrzivo, lagano, to je rečio. Da menjam, pogledajte retrovizore. Ovo nije onaj fuš što stavljaju na BMW da bude kao M, ovo je stvarno M retrovizor, pravi original. Imamo ovdje M8 značkicu, snimi. Ovdje ima ovaj usis. Ovo je inače fake usis, ja sam mislio da je real, ali izgleda da je fake. Ovdje kao bi trebao da ulozi vazduh, ali izgleda da ne ulozi vazduh, nebitno. Snimi gume točkove, šta piše na točkovima? M, gdje se vidi M? Znači M točak, original, Michelin gume 20C. To je malo smor, brate, gledaj kuk je auto, a točkovi su mu 20. Na Ferrariju je nazad bilo 22, napred bilo 20 kec. Zato ovaj auto ima mnogo deblje gume. A on na streamu kao zamisli da imam M8, a trolo je reta, trebao sam da likujem sve da ga jebem usta. Da ne kačem ivičake toliko. Meni auto izgleda prebolesno. Pustit ću vam samo isječak da vidite kako sam reagao kad sam prvi put vidio auto. Znate da... Aaaa, ovog mi ga auto, alo! Vidi ga! Vidi ga, brate! Htio sam probam BMW-a, tako sam odlučio da uzem najjačeg i najskupljeg, naravno. Ja sam mu rekao, on je meni slao slike, ja sam mu rekao, pošto Alec Middleman ima BMW, doduše ne M8 Competition, nego M850i, ali slično je to. Ovo je malo bolje u nekim stvarima sedišta, ovo ono nadrkanije, ali M850 ide kao nevreme, izgleda ako nevreme, ja sam mu rekao burazeru tek uživo, kad budeš vidio koliko je bolestan, vidjet ćeš i kad ga je vidio uživo, jeste čuli reakciju bolest. Ha, kao naš onda proba malo, rrrr. Auto ima ni manje ni više nego 620 konja, njihihi, 620 konja, newton metara, 1000... Ide kao nevreme, buraz, znači ja sam se vozio u Tesli i Tesla koji ima ono startno ste zalepi onako, ovo je auto koji te lepi ko Tesla, znači ide ko nevreme, brat, baš je neprijatno, brat, 621 sim, to sam teo sada da kažem, brate, dečko je ozbiljna konjena. 300 Nm, ima ogroman motor od 4400 kubika. Nikad nisam, by the way, otvarao haubu. Tako će ovo biti first look za nas sve. Buraz, ovo nisam očekivao jer ovo... Iseko, sigurno ga je otvarao pola sata čim je iseko ovako. Sigurno nije znao da otvori 20 min. Pre... Bolesno, znači, pogledajte, motor je ceo u karbonu, lodela, znači, pogledajte kako to dobro izgleda. Mislim, ovo je pokrivač motora, ali pokrivač motora izgleda prebolesno. Pogledajte ovdje, ima M, crveno-plavo-bela zastava. Srpski Tesla, gledaj ka, srpski Tesla, ovaj mi je srpski Tesla. Kakav tardinjo, vrat. Se zna, i BMW M. Power, da se zna da je to motor od pravog MBMW-a, znači nije ono M oprema, dddddddd, znači izazivam muđu da podine haubu svog BMW-a, sorry. Treba prizgledati svoj haube.
Kakav retard. Znači, mora se spusti sigurno sa velike visine. Dečko je to. Sala, gledajte kakva kola imam kao. Znači ono kao, vidi kakvu ribu ima, ali ne ume da je... Čabe mu buraz, ja imam ribu, do ja imam ribu.